ljudi, ovdje je Pačo, brativi, i da ja imamo posebno gosta u klipu, a to je Nikola. On je iz kanala Ninja Games TV. Draga se smeti. Nikola, danas sam jedno pitanje i odgovori, može? Da ga lavica. Već su ga vidjeli u jednom klipu. Gledam njuška ti po stvarima. Koga briga. Kako zove... Ajde. Kako zove? Tada sad imaju pitanje i odgovori. 8. Nikola, znaš kako to ide? Joj, gle, grize mi noge. Znaš kako se igra u pitanje? Mama! A pusti ga, baš paše. I danas sad imamo pitanje i odgovori. Ne puštam ga. Vidio se dok da izlječimo. Puštam. Gdje sam ono stala? Da. Danas sad imamo pitanje i odgovori sa Nikolom. Da. Znači on će meni postaviti 5 pitanja. A i ja će njemu. I onda budemo svako nešto odgovorili. To sam već radio, vidjeli ste pitanja i odgovori s Antonijom. To je moj stvar. Donesu mi udotić. Ok, ajde. Gle kak imam razmak zubi. Ne, ajde, daj ti meni prvo postavi 5 pitanja. Jesi li... ne pojma, ti meni prvo. Ajde. Ajde. Da li voliš moj solo? Jok. Kao onda sad si u njoj? Ok, ajde, sad ti meni. Je li ti voliš moj kanal? Istina. Pa da. Ok. A ti voliš moj kanal? Ma naravno. Ljubim ga u dupe. U bulju. Baš si? Isus ti. Da je tebi. Da li ti se sviđa med? Više nek da bi se ljubo zanimljeno. Da li si? Ma lijepi je teč. Džobaj šatki bibač. Koslatki bonbon. Ajde, gumeni bonboni, bronhi. Sad ti meni. Ko bronhi. Ja ti voliš Wings. Što macu? Da. Moju macu papučar. Nema papuće ko ništa. Čekaj, ovo je bilo 3. pitanje. Jep. Sad imamo na 4. Puh. Nekak mi došlo. Ajde. Jeli... Ajde ti ga, ajde. Ups, čekaj. Da ovo uključim. Bolje kad ne. Nije dobro, nije. Gasi. Ajde. Medač, je kak se ga. Meni je to bolje uklipimo dok imam svetlo. Ljepše se vidim. Grizu ga. Za palac, za pupak. Ajde 4. pitaj. Pa kaj si ti meni pital? Da, ja tebe. Da. Nikog se zagledaš. Čuće, nije dobro našta. Dala. Da. Da li ti se sviđa moj lančić? Si ga uopće vidio? Čekaj da mi pokažem, gledaj. Križ. Kada da baš dobro? Ja. Ok, sviđa ti se, znači. Aj sad ti meni bar. Je li se tebi sviđa kaj me ovaj pes se grize za nogu? Ne. Ok. Ajde ti si naravno. Idemo na posljedno pitanje. Jako ja brže postavljam pitanja. I razmišljam. Pa ti razmišljaš dok ja tebi razmišljam, dok ja razmišljam kak da tebi postavim pitanje. Pa dok. Vidiš? Ajde. Ne razmišljam, ja ne znam kada se pitam. Da te neke glupo pitam. Di si. Dođi. Ne
ne noge. Aj. Dobar mi je to, dobar. Da li ti se sviđa ova slika? Pokaži ovo. Da li ti se sviđa? Ne. Ko si ti džubre, to je husky. Znam. To je na... Volim husky, ali ne volim tvoje slike. Volim ga uživo, ali ga ne volim na slici. To je moj bebač. Da su ti mene. Kepa mu je. Ajde, a ja tebe pitam. Posljednje pitanje, ajde ako imaš muda. Ja li bi ti bio Svetan Daskačić kroz balkon? Ne. Stvarno? Da ne bil sve. Ajde, onda idemo. Pa budalo! Viš kroz moj balkon da ti ja plaćam smrt. I ovo je bilo sve za ovaj klip, nadam se da se vidio. Kobra! Posjetite Nikolin kanal koji se zove Nijo Games TV. Bitch, puf! Ne jesi to. Ok, ovo je bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se vidio, vidimo se u sljedećem.